Ovo je moj auto. Ičo! Jesam udario? Udari! Ovo je strašno. Sad dajem gaz do daske. 120. I čao ljudi, ja sam Lazar. Ja sam Mića. I dobrodošli u naš novi video, jer ja danas idem da podignem kola. Zapravo, ovog puta zapravo i zapravo ćete da vidite kola ono za 3 minute. Stavljamo registracije i odvozimo kola sa placa, dovozimo ga u garažu. Ne mogu da budem zahvalni, naravno znate ko je tu kada je u pitanju kupovina auta. Stiže jedan jedini Joca. Znate ga iz prethodnih videa, tako da ćemo zajedno sa njim da postavimo tablice, da sredimo sve. I njemu mnogo hvala koji mi pomaže. Shout out za njegovu autoškola Bismotiv, to je od srca. I ljudi, samo da vam kažem da sam podigao tablice, apsolutno mi se dopada broj i Mića će da odlepi kada bude čuo, jer su nam zapravo jako slične tablice. Neću vam ništa reći jer ne želim da me neko opljačka i da mi obije auto, ako znate broj. Tablice su BG... To je slično kao tvoje, vidi. Da, top su. Lepa slova, nisu ona, ja ne volim ono... ZF. Ljudi, krenuli smo da stavimo tablice na kola, na Novi Beograd. Ide sa nama. I ovo će biti prva vožnja mojim kolima, idemo da se nađemo sa čovekom, postavimo tablice, to vam ne mogu prikazati jer ne želim da vidite tablice. Mila, ko je to? Ko je to Mila? I ljudi, stigli smo do automobila koji je ovde. Sada ću vam dati 360 tour da otprilike vidite kako izgleda, a danas ćemo ići i da ga malkice provozam, sve naravno uz instruktora Miću koji ima iskustva. O budala, ove. Unutrašnjost auta ćete vidjeti kad budemo krenuli da se vozimo i eto, ne mogu da verujem, ovo delo je surreal. I krenuli smo u prvu vožnju, razvozamo malo i na autoputu, tako da vidjet ćemo kako se ponašaju. Ljudi, ja ne znam kako se ove stvari rade, ali ovo je moj auto. Dakle, ući ćemo sa prljav je, zato što je došao, mi smo stigli da ga operemo, ali ulazi se sa ove strane. Mislim, ulazi se za zove, znači. Ulazi se na vrata. Ne, da, ulazi se na vrata. Lijepo ovako, skroz je crno, simple, jednostavno, ne znam kako da iskajpujem auto, osim da, evo, bukvalno nema ni jedne ogrebotine. Ovdje se skladište stvari. Ovdje imamo deo za lakat, svi vozači kažu da je ovo najvažnija stvar koja isto može da se podigne. Na mnogo dobra stvar jeste što i pozadi, dođi vamo, imamo deo za ostavljanje čaša, to je za naše goste. Imamo ovaj ovdje deo tu da se stavljaju stvari. Obično kola imaju vrata, sedišta. Obično imaju vrata, sedišta, imaju gepeka. Sad naš, hvala da sluči. Sad imamo ovdje gepek koji izgleda bukvalno kao da nikad ništa nije stavljeno u njega. Toliko je usisan. Znači bukvalno izgleda toliko usisano. Ovdje imamo deo za rezervnu gumu koju nemamo, moramo da je kupimo. Čo? Kako zvuči tvrdo, čvrsto. Ovdje sipaš gorivo, je li tako? Da, auto je benzinac, 2011. godište, ali se vozi od 2012. Okej, ljudi, pokušavam da presaberem utiske dok sam sad ovdje u stanu sam i dok čekam da Mića dođe. Ovo je moje. Ovo je ključ od nečeg što ja posjedam. Nekako se osjećam kao da su detetu dali neku igračku koju nije dorastao, znači otprilike se tako osjećam. Ne znam, vidite na što ličim, znači kosa se raspada, ustao ujutru, trči, uzmi papir, stavi tablice. Prezahvala sam, hvala svima koji pratite, koji ste svaki dan tu, koji svaki dan gledate naše vlogove, koji podržavate bezuslovno, jer stvarno ne bih mogao ovo da uspem da nas vi ne pratite, tako da, overwhelming jako. Mića dolazi uskoro sa šišanja i odmah nakon toga idemo na neki prazan parking, da barem uđem napred nazad da provozam kola, da vidim kakva su, ne mogu da se suzdržim. Re, kakve očekivanja imaš, došli se vidiš kola? Ja ne znam, iskreno jako sam uzbuđen i ne znam ništa da očekujem. Stani, došli sam peška, mislim da se volimo puno. Stani, stani. Wow, baš je cute, iskreno. Mnogo je cute i... Dobro! Zamišljao sam da je možda malo viši, iskreno, ali kao... Ne znam, cute mi je, nekako... Gradski mali, onako, spakovan. Pa, možeš mi otključati? Naravno da ću ti otključati uz pomoć mog ključa, samo sekund dok se ovo radi. Da sam se zaključao. Tako. Jo bože, ja sam operisan od ovoga. Lol. Lol, Lazare. Iznutra je mnogo veći.
Dobro. Pridržaj. Unutra je mnogo veći nego s polja, kako izgleda i sviđa mi se baš. Ovo neko nije spustio ručno. Baš je smooth i mnogo mi se sviđa. Znači ja da ga upalim malo. I provozaš napred i nazad. Jer ti znaš, Andrej, da ovo zapravo prvi put da ga vozim? Ne znaj. Stani. Pazi, zid, zid. Rikvert, prva, druga, prva. Prva? A ne prva. Prva. Ovo je jako zeznuto. Okej. Okay. Ja sam, ovo je Rikvert. Ne, mislim da moraš da ga pritisneš na dole i onda onako. Bravo. Hvala, svaki dan naučiš nešto novo, a ja naučim ja da vozim. Ja kad moja kola. Dobro, samo držiš volan pravo, kako si. Joj, ovo je moje prvo parkiranje u životu. Joj, ljudi, pa ja nikad neću izaći, to ti jas. Bukvalno preblizu si. Nikad nije problem, Andrej, da se opet. Idemo napred, prva. Ja kad učim da vozim na parkingu. I bližio sam se tamo da bih... Dobro, ja svakako imam mjesta s moje strane da izađem. To je to. Bravo. Sad čekaj. Čekaj. Ja sam toliko blizu stao. Ja ne znam tipa kako se zvuči. Da li si spreman, ja parkiram svoj automobil. Siđi odmah u garažu. Siđi odmah dole smo. Ajde. Andrej. Čekaj, ne znam, si izbacio u prvu? Da, mi se jako baš! Ajde ponovo, samo da vidim kako si izbacio u prvu. Ček. Dobro. Dobro, to je. Sam malo da se odmaknem. Oh my fucking god, I hate this shit! Kako ti je bila prva vožnja u tvojim kolima? Pre, dobro, čekaj. Pomukaj ruč. That's me, bitch. Parking, kočnica. Da, ovo se osjećam fenomenalno, no! Jej! Let's go. Ti si već video kola? Ha? Ti si već video kola? Jesi. Kako nisam video, bože, išao s njim. Ajde, idemo po milu. Lazaro je ilegalno da vozi po drugim mestima, kako se dobora ovde. Šefe, šefe, šefe. A da upalite svetlo? Da, evo vrlo rado. Ha, ovo su... Da idem. Tako je. Hoćete da uđete unutra, možemo li da uđemo, može prevoz malo. Pa možda vam treba neka vožnja, izvolite unutra. Može. Inače, ja treba da vozim do nekog parkinga i da operem kola i tako dalje, jer naš oaza će da položi za par dana. A ja nisam vozio prvo, kako se zove, Manuela, i pa godinama, a benzinca po najmanje. Tako da bit će ovo vrlo zanimljivo i uzbudljivo. Gde? Imaš... Pa ja mislim, imao si 2 metra. Ipak ne želim. A meni se smeo kad sam tripovao, ostane mi pola metra, reka udarit ću. Njemu ostane 2. Šefe, on se tu gasio auto. Ne. Ko je došao da se vozi? Jesu! Jesu! Andrej ulazi, ako je bilo pametnije da imam vozio, jer on i vozi benzinca kod kuće. Zapravo da. Ali ti će Andrej da mi govoriš, bar Milivo je ovo ono. Ti Andrej stani sa moje strane. Lak, zato što sam ja niži. Iju. Cijelo auto se savio kad sam se savio sa auto. Molim te, Andrej će tamo negdje. Čekaj, aha. Jao, kvači. Poor things. Ja stiskam oba jednom nogom kao, rekuš, kakva je ovo dupla pedala. Kvačilo. Duda se nešto uznemirila. Uznemirila? Znaš šta joj sledi. Lazare, tebi kamera. Ovdje imate i grejanje sedišta. E sad, a ja izlazim ispred. Mića krenuo sa mojim kolima. Ja moram da otvorim garažu. Da on ne bi zgazio. Možeš, imaš baš dosta. Dok se mi zvučemo iz naše garaže, ljudi. Da. Skroz. Da. Možeš malo napred. Evo ti gledaj ovdje. Pogledaj ti Miće kako izgleda smešno u audiju. Miće pozadu. Moraš da motaš tamo. Hoćeš ja da probam? Ne, moći ću samo da znam da ovdje ne udaram. Ne udaraš, ne. Pa ti polažeš, treba da znaš kako ide pod ručnom, ja nisam vozio. Ajde, Mićo. Pustim običnu kočicu ako sam pod ručnom. Da, pustiš običnu. Nađeš kvačilo kad ti kreće, dodaš gas i tad spuštaš ručnu. Jel da? Tako je trebao. Da, to je to. Samo mi treba tebe da ne udaram. Znam da krenem pod ručom. Nisi spustio ručom. Stani. Prva? Prva! To
sramota, Mićo? Sramota? Apsolutno ne, stima. Kako je osjećaj voziti Audi posle Mercedesa? Jako je startana, jako je, nije ni blizu kafić. Stvarno? Ni blizu. Mnogo, ja moram da ga vozim sada i bih isprobao. Mnogo brzo poleti, ne znam, mislim da li benzin je taj koji na početku jače vuče. Eksplozivno, da. Ja isto mislim da. Jeste i toga što je benzin, samo moram sebi ovdje poleti. Mogu bih, na primjer, ja da vozim tipa po gradu. Imaš mjesto, da. Gdje ti pidem. Zapravo, baš je komotno, unutra izgleda mnogo manje s polja. I vidiš, kako je tebi unutra, čekaj da snimim tebe. Meni je ovo kao moj bol. Evo, samo da snimite, Andrej, koliko si visok? Pa 184. Evo, 1,84 m, kako staje pozadi, komotno. A vidi, ja imam i mesta, mislim, kao i ti si visoko, ima mesta i za noge ovdje. Znaš šta je samo različito za mene? Zato što je nizak auto, a moje džipa je kao više i to mi jedino osjećam se da sam na podu, ali komotno, pogledaj koliko mesta imam. Da, vrlo. I mnogo je stav, baš onako krene, to mi je. To ono što sam ti rekao, da sam ja u prvoj vozio i istripovo da sam... Grenje sedišta, vi kako greju. Pa to, malo sam ti upalio, imamo i grenje sedišta, to ćemo im sve pokazati tamo. Koliko ješ? Ja, to ti je zamagljeno možda. Ali to je... Nije zamagli prlje, ovaj. Dobro, evo, stičem ja već osjećaj za ovo kvačelo. Jer je mnogo gore ide, mnogo je veliki raspon ovo kvačelo. Duboko je kvačelo. Moram mnogo da podignem da bi krenulo. Uspešno i bezbrno smo došli, Lazar prvi put sipa gorivo. G-Drive benzin, ovo ti je benzin. A to je najskuplji. Najskuplji, naravno. Ipak će nam čika sipati, hvala Bogu. Ako da opet... Samo želim da vidim koliko će to biti para. Čekaj, čekam, ali se... Pa gume... Imaš gume zimske? Da. Michelin? Šta? Najbolje gume. Stvarno? E, više nisam i znao sam. Ja, gdje si? Ovo je još jedna pola, Milo. Idemo poslije da ih operemo. Veselo, preselo. Na prvi put u životu treba da operem svoja kola. Stavljamo novčanicu od 200 dinara. Izbaci odmah dva žetona. Da. Sa dva žetona idemo na lokaciju. Žeton obacujem. Gdje? Ovdje. Pa tu! Bravo. Ovdje. Aha. Dobro. I šta sad? Pranje s praškom. Sada... To su zatvoreni prozori. Stisni pištolj. Ajde, brže to! Cijena pola prvo. Imaš 100 sekundi sad. Pa još 200 dinara za našeg Lazara. Bravo, Laz! Branike si oprao sve. Samo odmakni od kola, udari se u kola i stoji se sami. Odmakni. Okay. Sada u drugi žeton. Ispiranje. Da imate full X. Kako su ti prvi utisci kola, evo sad ih voziš? Super, mnogo mi je zanimljivo. Jako su startna, nisu kao ovo drugo što sam vozio, da su manuela, pogotovo benzin, to sam iznenađen da krenem. I čvrsta. Ne znam kako to mogu da dočaram. Stabilno. Pa ne znam, ja bih možda znao kad bih provozao sopstvena kola nekada. Na parkingu. Na parkingu, da, gdje je bezbedno. Samo želim da kažemo da vozimo trenutno 120. Legalno, izvinite. Legalno i apsolutno auto ide klizi. Znači, prvo što amortizuje zvuk, znači nije uopšte da čuješ napolju put. Predobro ide. I ljudi, seli smo u kola, nalazimo se na parkingu gdje je bezbedno, neću voziti brzo, malo ćemo se sada promovati, da pokažem kako se snalazim, da vidite da li me doživljavate kao dobrog vozača ili ne. Sad ga palimo. Znači, držimo kvačilo kočnicu. Upanje. Već je bio prvoj. Treba da ispravimo, nismo ispravili točkove malo pre. Skrećemo. Dobro. Dobro, ajmo sad... Ajmo levo, skrenite levo, gospodine. Ogledalo rame migavac. Pa mazite. Gospodine, skrenite levo kod ovog parking mesta. Kad sam skrenuo... Ajoj! Ovaj će da ga drnda preko ležićih, to je strašno. Pistrpljenje. Sad dajem gaz do daske i ne vuče mi. Zašto si u kojoj drugoj brzini? Pa nešto ti to uradio. EPC, šta to znači? Super EPC. Pa ne znam, to nije bilo. Požar. Što bi strahinje... Jaaa!
Proveravamo da ćemo da se zapalimo. EPC. Electronic power control. The throttle body is too dirty. Šta je to? Ju, auto je malo pošundrcao. Hvala vam se i žuta za motor, ali ja... Mislim, imate u vidu, mi smo seli, nije određen automobilu, ni mali servis. Ni mali servis, vjerojatno nema ni ulja u njemu, niti bilo šta. Ali to je jako opasno ako nema. Da je jako opasno, bilo bi crveno, veruj mi, žuto, možeš da dođeš kući crveno. Da, ali ako neće da povuče... Što on izlazi iz tvojeg kola? A što on? A? Kako ti se čini? To sam ponosna. Slušam utiske. Brate, ja sam stvarno oduševljena. Jel ti imaš mesta pozadije? Da, da. Čekaj, nekako mi za vam. Ušto, lepo, izvini Mićo. Ajde, ajde, možeš Mićo, možeš. Ne, ne, ne treba. Kako lijepo izgleda i napred. Kako slepi glavu. Da, baš je nekako... Estetik, minimalistički, ide mi u sebe. Ljudi, došao je Strahinja, koji treba prvi put da vidi kola. Inače, fun fact, samo Strahinja nije ga ni video, a kamoli ušao i tako dalje, tako da ćeš sada vidjeti the real shit. Ja sam uvek u ovim situacijama kao majka. Da, ovdje se uvek šokira. Dođi, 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 ajde, slobodno. Još malo, još. Pa mnogo je lep, presladak je. Kako je šmekerski, meni mnogo dobro. Jako je večni ovaj zagovornik malih automobila sa dvoje vrata. Ovo je prelep je. Ajde upadaj. Prelep je, prelep je, prelep. Upadaj. Strava. Ovo će biti moj prvi put da ga vadim iz garaže koja je najuža garaža u gradu, pored Baba Višnje. Vidite debilo. Ajmo! Motaj, motaj, motaj! Prošao sam za malo. Bravo, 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 treba da izađe ovuda. Ovo mi smeta. Dobro, idemo. Evo ga pokazuje, tako sam i ja Mići kad je on učio. Paš! Ajde, vag. Kočnica. Ajmo. Juj, daj ja zvorim da se. Ovo je strašno, ako mi se ogule kola danas, ja... Već ti oca gulio, taj retrovizor fariš, 3, 4. Dobro. Je li udarila? Ne, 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 nije udarila. Ajde, onda ćemo se vratiti, zato što mnogo veliki gas treba. Pozadnji da tebe ne udarimo, pa pošto... Pa nije, sad možeš normalno, nije. Da, da, da. Izvuci ga do kraja, gore. Ajmo. A? Pa sada idem gore. Pa da, da. Mićo! Jesam udario? Udarim se. Lazare, dao sam gaz do kraja. Mićo, u rikvercu si bio. Nisam u rikvercu. U rikvercu nisi izbacio. Ma nije, gledaj. Sve sam vreme u prvoj. Gurni. Jeste si hvačali? Ovako ti je bilo. Znam, nije bilo tako. Bio sam u prvoj brzini. Otvori garažu. Nije to gumeno, Lazare, to ne znači. A što ne otvoriš garažu? Ovakin imaš privilegiju da se provozaš sa mnom na ovom pustom parkingu, tako da izvoli, sedi na suvozačevo mesto. Ko je rekao da ti možda ideš sa nama? A šta ja da radim? Sedi pozadi bre, sedi, sedi, vozit ćemo se, ajde. Ne, da te ostavim sam ovdje na parkingu, pa koliko god da si mi iznervirao. Ovo je najbolji gepe kog sam ja ikada vidio. Ne, stvarno jeste veliki. Pa što vidite, ovaj auto nije da ne kažem šta, samo ko nije pitao. I straja vozi da proba, LM, desila se strašna situacija, Lazar se naljutio na mene, ja na njega. Tako dalje, nije mogu da izađe iz garaže. Ako ajde iz parkera iz garaže, pa ću ja nastaviti da vozim i on to nije mogao. I rekao je meni ajde ti, pošto njegov medzinjac odmah kreće nazad, zatvorila se vrata od garaže. I on umao nije ogrebao kola, ja izvučem sve super, da ne ogrebe od zid. Međutim, kako je auto krenuo nazad, on udari u garažu i mi otvorimo vrata od garaže. I ona sve to vreme gulila kola i ostala je mala poluočešotina neka koja bukvalno se ispolira. Ali Lazar sad kuka kako mora da 150 € na farbanje branika. Rekao, Lazo, slušaj. Kola estetiku popravlja za mjesec dana, pošto ćeš ga svog razlupati u tih prvih mjesec. Voze i vozaju, pa mislim, Bože me sačuvaj. Sad ćemo da vidimo šta straja kaže. Nije lepo jako izgleda auto. Samo da mi Lazar ne traži da mu platim farbanje branika. I nisam ja kriv. E, ali ja ću vam da pokažem za šta je on rekao da treba farbanje. Treba vožnja. Nemam pare trenutno.
pa možemo da se dogovorimo. Prostačino, seljačino. Ajde, jel ti treba do Pančeva ili... Strahinja! Strahinja! Uđi u kola, ti moraš da se provozaš uz ovu pesmu. Nući! Trava je super, izgledaš u ovome. Trava. Hvala, kume. Nije ovdje me se pore. Hvala ti, Strajo, još jednom i poželi sreću da od utorka ja budem u fazonu, ajte pokupim. Kako bih rekao, da kog ću ja da uštedim gore, da kog ćemo mi da uštedimo na gore, jer će onda bude mega napaljnja, znaš, da vozim. Ali samo hoću ti kažem, pun rezervor, 7.500. Meni ovo skroz okej. Okay. Vidimo se, Strajo. Bye bye! Samo ti kažem da sam ti oprostio što sam mi ugulio kola. Nakon celodnevne vožnje, napred, nazad. Ovo je kao ono kada smo kupili tvoja kola pa smo se umorili. Pogledajte vi šta je Mića uradio. I to je stvar, nekako i ti Lazar i ja. Lazar je zbog ovoga hteo da farba branik. Jel to na tvoj način da umanjiš svoju grešku, inače ne bi rekao ni izvini, da nisam oko krenuo, rekao, jel moguće nisi rekao izvini? Kaže, izvini, ali, i onda krenuo da objašnjava, nema objašnjenja, mrš. Na se, ko preporučuje najzdraviju hranu, opet McDonald's. Lazar časti za kola, mi ne odbijemo kad se časti, tako Andrej? Tako je normalno. Andrej kaže, opet ovo je isfotokopirani iceberg. Iceberg obožavam, bukvalno. Ništa gore nego kad je neslan pomfrit u Meku, znači stvarno unište mi dan. Da, sad je baš neslan. Eto, jedemo. Lazer u blagoj depresiji. Sutra idemo na Zlatibor, futujemo ujutru. Tako da sutra gledate taj vlog. Ćao. Ljudi, kao i prošlog puta, zaboravili smo da snimimo završni deo videa, ali hvala svima koji ste pogledali ovaj video, koji nas podržavate, koji me podržavate. To je bio jedan jako poseban dan za mene i jedva čekam da se vratim u Beograd i da opet vozim hvala kola. Hvala zemlje moja na čitavih 900 glasova. Ljudi, vidimo se u nekom narednom videu, svaki dan u jedan izlazi novi. Like, share, subscribe, ljubimo vas.